ovako, kuća jeste sada funkcionalnija, to je istina, uveo si vodu i struju, ali to nama još uvijek nije dovoljna garancija da si ti sposoban da samostalno brineš o deci. Uradio sam sve što ste rekli. Ja sam Biljana Stojković, žena Nikole Stojkovića. Ja bi išao u Beograd da se žalim, pa ako možeš da mi ti napišeš mogu. Kome da se žališ? Ministru. Gde si, brate, krenuo? Za Beograd. Peške, no? Da. Izvolite. Šta vam treba? Tata, kada ćeš da dođeš po nas? Ne diraj ga! Hoću da vidim svoju decu. Dogovor je bio danas.